Juče su počeli radovi na uređenju pozorišnog trga u Novom Sadu i iako se Novosađani raduju njegovom lepšem izgledu, gužve u saobraćaju koje su nastale zbog prve faze radova nikom ne prijaju. Zbog sređivanja kanalizacione mreže došlo je do zatvaranja desne trake na bulevaru Mihajla Pupina kao i dela raskrsnice sa Jevrejskom ulicom, a naša Nada Zelić proverava kakva je situacija. Nado, ima li trenutno gužve i da li je poznata informacija do kada će trajati izmena režima saobraćaja? Ja ne znam koliko možete da vidite iza mene, ali ovde se povremeno stvaraju manji zastoji koji su ništa u odnosu na prethodni dan, odnosno na prvi dan kada je početo sa rekonstrukcijom pozorišnog trga. Izgleda su se Novosađani upoznali sa tim da je ovaj deo, odnosno bulevar Mihajla Pupina i Jevrejska, trenutno raskopan i da je izmenjen saobraćaj. Ono što znamo je to da će ovakva situacija biti narednih 15 dana, pa se vozači svakako mole za strpljenje, a ako nam je za utehu za nekoliko dana, odnosno u narednom periodu, imaćemo mnogo lepši i uređeniji pozorišni trg. Kako će on izgledati? Reći će nam Dejan Mandić iz Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije. Hvala vam što govorite za Radlinice. Evo, trenutno ne možemo ni da zamislimo kako će on izgledati budući da je sve ovde trenutno raskopano i ograđeno, ali hajte nam kažite kroz vaše slike kako bi on trebao da izgleda. Prvo, dobro večer vama, vašim gledalcima. Pa kao što ste rekli, kao što smo obećali da ćemo 1. marta krenuti sa rekonstrukcijom pozorišnog trga, tako smo i učinili. Juče u ranim jutarnjim časovima, negde pre 5 sati su počeli radovi na rekonstrukciji trga. Krenuli smo upravo iz ove raskrsnice koja se nalazi za nas. Razlog je tehničke prirode, kompletna kanalizacija sa trga treba da se priključi na jedan kolektor. Šaht tog kolektora se nalazi u sred raskrsnice koja je iza nas. I to smo prvo krenuli da rešavamo. Znali smo da ćemo malo usporiti saobraćaj. Juče, kako ste rekli, bile su veće gužve, danas je to sad već podnošljivije. Imali smo sastanak i danas i juče sa našim izvođačima. Uveravaju nas da će već krajem sledeće nedelje da završe raskrsnicu, da će da se povuku na sam trg, a krajem nedelje se očekuje potpuna normalizacija saobraćaja ovde. Što se tiče samog trga, ceo projekat finansira grad Novi Sad iz svog budžeta, vrednost 378 miliona dinara, a za ta sredstva će se uraditi kompletno parterno uređenje i Uspenske ulice, gde će biti nova autobuska stajališta, nove autobuske niše, jedna biciklistička staza koja će biti takođe kao i čitav trg urađena u granitu. Znači ništa od Behatona, kako se spominjalo? Pa ja ne znam gde su ljudi pročitali Behaton, Behatona neće biti, bit će granit. I to u tri diskretne nijanse, onako kako su na konkursu i oni koji su davali ideje. Ovo je u pitanju pobednički projekat, je li tako? Koji je pre neke tri godine usvojen. Mi smo bili obavezni zato što pozorišni trg je deo starog gradskog jezgra i uživa posebnu zaštitu. I mi smo bili obavezni da sprovedemo jedan urbanističko-arhitektonski konkurs. Imamo tri pobednička rada. Najviše elemenata uzeto iz onog prvo nagrađenog. Neke stvari smo uzeli iz drugoplasiranog i trećeplasiranog rada, ali pobednički rad je na neki način ovde preslikan. Interesantno je reći, sem tog parternog uređenja, po konturama nekad male Jevrejske ulice koja je srušena da bi danas centar izgledao ovako, uradit ćemo jednu memorialnu traku gde će biti ispisani počevo od Apollo centra pa ovde do kraja gde će biti jedan infostup. Svi značajni datumi od nastanka Novog Sada do dana kad budemo završili trg, a na infostupu će biti najnovije informacije. Istorija neće stati tu, nego će se nastaviti kroz taj infostup. Nova javna rasveta, mnogo zelenih površina. Evo, samo u Uspenskoj ulici ovde ispred nas bit će potpuno novi jedan drvored od 8100 kvadrata, koliko se sad uređuje na pozorišnom trgu, preko 2700 kvadrata će biti zelenilo. Što očuvano staro, što novo zelenilo. Biće javne česme, to je nešto što je nedostajalo centru grada, dve javne česme. Kompletan ovaj potporni zid ispod pozorišta i oko ovih stepenica biće pretvoren u klupe za sedenje. Sve će mnogo lepše i funkcionalno izgledati. Mnogo lepše i funkcionalno izgledati. Hvala vam, gospodine Mandić, što ste govorili za Radlinicu. Hvala vama.
Dakle, da ponovimo, radovi u centru Novog Sada trajeće narednih 9 meseci, a mi se nadamo da će pred kraj jeseni, ako dobro računam, ovaj deo gde mi sada trenutno stojimo izgledati mnogo lepše i drugačije. Mi se uskoro čujemo sa nove lokacije.